igrao sam par turnira sa drugarima ovaj, koji su pre igrali sa mnom u ekipi Olim. Ovaj, i onako da bi održali malo takmičarsku formu, kad smo mogli da se skupimo, igrali smo i dobro smo prolazili. Boga mi, osvojili smo jedno tri turnira, ovaj, ta soccer koje su bila. Međutim, to je nevažno, ovaj, igrali smo čisto da bi malo ostali u takmičarskoj, kažemo, formi. I je ono, malo kad se samo trenira, ovaj, treba se negde vuče motivacija da se malo takmičiš s nekim, da igraš protiv nekog. Eto, zato sam igrao da bi održao formu. A ovaj, eto, ja sam željno čekao ovu, da počne 3x3 ovaj, prvenstvo, odnosno turniri da počnu, da moji saigrači završe o njihove košarkaške klubske obaveze. I evo, napokon se to desilo. Počinjemo polako ovaj, sa turnirima. Jedan smo odigrali taj soccer turnir. Posle jedne utakmice sam ih, to je bilo pretprošle nedelje, igrali su protiv Palanke, Johnny i Dule, i onda su svi zajedno iz sale došli, to su igrali subotu, nedelju smo odigrali bez jednog treninga turnir, izgubili smo od Partizana na jednu loptu bili, ali ovaj, hajde, to ne more ne se računa, jer baš se nijednom nismo našli pre toga. Ovaj, ništa, neke novosti su da smo juče uspeli da registrujemo ekipu, jer postoje neke nove ovaj, procedure i određeni neki kriterijumi, i mnoge ekipe nisu ni uspele da se registruju, tako da se time nama ovaj, omogućilo da, recimo, mi smo završili sezonu 32. treći na svetu, sada smo 24. Zvanično na svetu, na svetskoj toj listi, 3 na 3. Da, izašle su te liste, gledao sam, Stojačić je prvi, ti si 135. U svetu, sale posle tebe, u stvari Dule pa sale, tako da Srbija je prva, što je jako bitno, a i objavljen je i kalendar FIBIN, ali vidim i Roda 3x3 takođe, tako da pretpostavljam da već praviš plan kad krećete. Pa, znate kako, mi sad već sutra idemo na turnir u Kostolac, to organizuje MTS, taj turnir. Nisam siguran šta pobednik dobija, propusnicu za koji, odnosno pozivnicu za koji challenger. Odmah posle toga je Sokero završi turnir, petak, subota i nedelja, znači igramo turnir za turnir. Koji daje Mastersu Marseju. A gde je Sokerov turnir? Gago, gde je Sokerov turnir? Sokerov se igra u Beogradu. A u Beogradu? Subota i nedelja, i to je njihov završni turnir. Ja sam to uspeo da obezbedim na osnovu toga što sam igrao sa drugim ekipama, jer je tako bilo postavljeno da igrači nose određene bodove. Ovaj, i uspeo sam da obezbedim za našu ekipu učešće na tom završnom turniru. Šta sam teo da vam kažem? Pomenuo si Italiju, čini mi se, malo pre neki grad. Šta kažete? Čini mi se da si pomenuo neki grad Napolju. Ne, Marsej, pobednik Sokerove, da, dobija Masters u Marseju, što je fenomenalna prilika. Međutim, iskren da budem, ja sam realan, tek smo se sastali, nismo imali ni jedan trening. Evo, danas dolaze kod mene u Beograd Dule i Đone i malo ćemo da treniramo popodne, u stvari to će više biti neki dogovor. Ovaj, tako da nemam prevelika očekivanja, normalno ovaj kole da pobedim, ali nemam prevelika očekivanja od ova dva turnira, jer može se reći da su nam to uvodni turniri, malo da se, ipak su druge ekipe, nisu u košarci, njihovi
igrači, tako da su spremniji od nas, međutim ne znači da nećemo dati sve od sebe.